Ovo je finale projekta fotosekcija sa kojom smo participirali kod grada Pirota i grad Pirot je podržao. Izložbu fotografija smo radili proteklog leta, mislim slikanje na Staroj planini, na atraktivnim lokacijama, Tupavica, Momčilovgrad, Kej, Muzej Ponišavlja. Ali nismo izložili samo te slike, nego smo napravili retrospektivu od našeg postojanja od 2004. godine. Imamo neke fotografije koje su bile na izložbi još 2005. u galeriji Čedomir Krstić. Imamo veliki broj diskova, video materijal sa naših gostovanja, sa naših nastupa. Tako da smo napravili jednu lepu retrospektivu svega toga u sklopu ovog projekta koji je podržao grad Pirot. Znam da smo uradili preko 1000 fotografija u toku leta, od toga smo odvojili jedno 200 fotografija, a onda zajedno cela fotosekcija je odabrala 50-ak koji su reprezentativni, a od tih 50 smo odvojili dve koje smo napravili kao ulje na platnu koje ćemo poklanjati svojim saradnicima širom Srbije i Evrope gde god putuje. U večerašnjem programu gospođe Grane Perović, čije smo mi odlomke i ranije čitali na našim koncertima i sedenćama, ovog puta smo je pozvali da sama pročita nešto iz svoje knjige, zatim naši vokalni solisti Marko Cenić i Lena Kostić, a kao šlag na tortu naš cenjeni svetski harmonikaš Vlada Veselinović, trenutno u Pirotu, pa je odlučio da nam pomogne da ova izložba bude na visokom nivou.